Događaj je organizovan kao deo projekta Ne na moje mesto, koji se realizuje u okviru programa podrške javnom zagovaranju Istraži osnaži, koji sprovodi Trag fondacija. Lep i sunčan dan, kao stvoren za jednu akciju osvešćivanja ljudi. Uz saglasnost tržnog centra Big Pančevo i uz pomoć lokalne organizacije za pristupačno okruženje, aktivisti Saveza za pristupačnost Srbije organizovali su akciju Ne na moje mesto. Ne na mesto rezervisano za osobe sa invaliditetom, a skoro svi vole baš ovo mesto. A ko danas stane dobije na poklon termos čašu na kojoj piše ne parkiram na tvoje mesto. Da je čuva u kolima i da se seti da nije u redu uzurpirati tuđa prava. Uz termos ide i edukativni flajer, koristit će. I evo prvih kandidata za termos, ni manje ni više, dostava robe za knjižaru. Ali moramo da stanemo ovdje da bi stolarili. Pa ne morate. Mi stanemo na 5 minuta, neki dođe pa stoje ceo dan. Ubrzo dolazi drugo vozilo. Izvolite, ovo je za vas. Gde piše? Izgleda da vam nisu dobro rekli. Zašto li je on stao? Da čujemo. Ide samo do bankomata. Osvojili ste ovaj termos, izvolite. A gle, on srećan dobio poklon. Taksista se izgleda zbunio. Parking mesto obeleženo žutom bojom, ali ovo nije za taksi već za osobe sa invaliditetom. Pa, znate gdje ste stali. Ide čovek u menjačicu, pa samo na kratko. Da pomerimo ovdje. Pa, bilo bi lepo. Sve vas ja razumem, samo na kratko sam hteo, ali pomerit ću auto. Ovo je ulična akcija protiv stajanja na mesta za osobe sa invaliditetom. Tako da... Da. A neko se pita zašto ne zauzeti mesto kada ih i onako ima previše? Pa, na primjer, zato što kada svi tako razmišljaju, na kraju nema ni jedno slobodno mesto. Moć! Demonstriraš moć! Polako, zgazit ćeš nam kolegu. Dobar dan, osvojili ste ovo. Hvala. Izvolite, molim vas. Izvini, dečko. Izvini. Dobar dan. Osvojili ste termos, izvolite. Radimo uličnu akciju protiv stanja na mesta za osobe sa invaliditetom. Ja nisam stao. Nego? Neću da stanem ovdje. Nego? Ja idem dalje. Jel? Da, Samo se okrećete ili... okrećem. Pa što ste ugasili auto? Pa zato što ste prišli ovdje, otkud ja znam šta hoćete. Ja vidim da snimate, rekao da vam ne smete. Kaže čovjek, nije zaslužio poklon. Ma ipak uzmite, da se nađe. Dobar dan,
Izvolite, ovo je za vas. Ovo je ulična akcija protiv stajanja na mesta za osobe sa invaliditetom. Dobro, ajde, eto se mi pomari. Da, Treba samo paru. dobar dan. Usvojili ste ovo. Izvolite. Ne, izvolite. Ulična akcija protiv stajanja na mesta za osobe sa invaliditetom. Neće poklon, kaže da zna šta je uradila. Pa pomerite se onda, svakako. Dobro, onda se pomerite. Pa nisam, ja sam se samo parkirao tu. Pa ne smete da se parkirate. Parkiram tamo. Ne, zadržite slobodno, svakako. A šta će mi to, majke? Nisam ja invalid, majke. Pa zato ni ne smete da stajete. A evo, zato se parkiram. Da, samo se pomerite. Sudeći po niskom stepenu svesti koji su građani pokazali, potrebna nam je beskonačna količina termosa. Uskoro stižemo i u vaš grad, a do tada potrudi se da ne staješ na moje mesto. Pratite nas na Instagramu i Facebooku, ne na moje mesto.